Mnogo puta smo, nažalost, kroz naš serijal govorili o praznim ognjištima širom zemlje. O onima koji su u potrazi za jednostavnim i naizgled boljim životom odlazili iz sela u gradove. O nekim novim klincima koji znaju tako malo toga o zemlji koja je othranila njihove pretke. E pa na veliko zadovoljstvo ovoga puta uradit ćemo sasvim suprotno. Govorit ćemo o onima koji su rešili da ostanu na svom imanju, bave se poljoprivredom i čuvaju porodičnu tradiciju. I to ni manje ni više nego tako što čak 4 generacije porodice žive i rade zajedno. A da je ovo danas zaista prava retkost, potvrdio nam je direktor Poljoprivredne savetodavne stručne službe Požarevac, gospodin Bojan Stević. Ja koliko obilazim, evo, obilazim ostale službe, a obilazim na našoj teritoriji Braničevskog okruga, imamo nekde oko 15.000 registrovanih gazdinstava. Ja do sada nisam imao prilike da upoznam sve generacije. Tako da najstariji član ovog gazdinstva gde smo mi ima 97 godina. E sad, najmlađi je gospodin Laza, tako da eto, i svi su se uključili u poljoprivrednu proizvodnju. Da bi ovo gazdinstvo bilo uspešno, ovo ne može bez ovih generacija. Mogu za njih da kažem da ljudi, pored ratarstva, imaju 8 uznih krava, na samom salašu gde se nalazimo, imaju voćarstvo, imaju određen broj košnica, bave se proizvodnjom rakije, tako da tu proizvodnu vrednost koju ovde proizvode, podižu im proizvodnu vrednost kroz med, rakiju, vino. Ja bi ovde završio, pored kvalitetnog rada koje Živković, koje ogledno gazdinstvo Živković ima, jeste da je ovo možda i cilj svakog poljoprivrednog proizvođača da dođe u ovu fazu. Očigledno su Živkovići pravi primer dobre poljoprivredne prakse i što je još važnije, znali su kako da sačuvaju porodicu. A da bismo bolje razumeli šta ih je održalo zajedno, red je da upoznamo jednog od njih. Ja zovem Jovica Živković iz Ćirikovca, rođen 47. godine i bavim se poljoprivredom od malih nogu. Domaćinstvo nikad nije bilo ni jedan zaposlen. Svi su radili poljoprivredu. Tako da je počeo od dede, oca i nastavio sam ja i tako da, i mladi. I stočarstvo je bilo uvek mešovito, domaćinstvo je bilo mešovito. Pored stočarstva, znači ratarstvo moralo da bude uvek i ratarstvo, a to je znači krupna stoka, to je govedarstvo. Nekad smo radili negde krajem 58. radili smo sa konjima, imali smo konje, a imali smo i krave koje su bile u štali. Nikada nismo radili sa kravama, uvek smo radili sa konjima u ratarstvu. Onda posle toga mog dolaska iz armije, ja sam kupio traktor i krenuli smo tako da uvećavamo i kako mehanizacije, tako i zemljište i tako da smo danas dostigli jedan nivo koga može da živi celo domaćinstvo. Polako, ali sigurno ova vredna porodica gradila je sve ozbiljniju priču, a jačim ih je činila činjenica da svi rade za isti cilj, od najstarijih do najmlađih članova domaćinstva. A kada smo već pomenuli najstarije, moramo da čujemo kako danas njihov član sa najviše staža i životnog iskustva doprinosi porodici. Imam još oca, on je stariji od mene i on je rođen 26. godine, to je 97 godina. I on redovno ide biciklom na salaš i tamo radi neke svoje poslove koje on želi i obavlja svaki dan. Iako čini se svako ima svoje zaduženja, da je ipak izazovno raditi sa najbližima, kroz osmeh nam je priznao naš sagovornik, gospodin Jovica. Ako most se drži za dve obale, sredina je, ja mislim, najveće opterećenje. Prema tome, tako i kod mene. Sa osmehom na licu sve dnevne obaveze lakše se obave, jasno je svima. A kako izgleda jedan dan na njihovoj farmi i koliko je zapravo izazovno baviti se govedarstvom, upitali smo našeg domaćina. Ustajanje u 6 sati ujutru i odlazak ja i žene u štalu, onda dolaze i ovi drugi, svi pomažu, a dok
Uveče gledamo da to odradimo nešto ranije, ne da radimo recimo noću do 10 sati. Treba čovek nekad i da se odmori, da pogleda i televizije i sve ostalo, da bi bio ipak svi u kući zadovoljni. Krave su najzahtevnije. To u junadi je nešto mnogo bolje i jednostavnije i mnogo lakše. Dok krava traži svaki dan da budeš kod nje, kako ujutru, u podne i uveče, a znači ona ti ne dozvoljava nigde da ode, neko mora uvek da ostane, jer dok kod ova, to nije situacija tako. Pored vremena koje je potrebno uložiti da bi životinje bile zadovoljne i da bi davale dobre proizvodne rezultate, bitna stavka je izbalansirana ishrana. O tome se kod Živkovića jako vodi računa. Pa, krave osnovno je, znači, mora da ima dobra senaža, lucerka ili seno, on zatim dovoljno količine hrane koncentrovane i, što je najglavnije, silaža jedna koja je profitabilna, a i korisna za hranjenje goveda. Kada se sve ispoštuje, rezultati ne izostaju. Što se tiče litraže, prosjek je negde oko 20 litara po kravi, a kvalitet je na 4 do 4,2 masnoće. Tako da tu može da varira zavisno od vremena koja je hrana, recimo svežija ili je suva hrana. To ide u imlek, a nešto ide i individualnom prodajom, recimo tu, jer goveda u selu toliko se smanjila da nekada u selu bilo 500 krava, sada nema 50. Šta je uticalo na takav pad broja grla u njihovom kraju, upitali smo našeg domaćina. Pa ima neki problem neisplativosti, a i kriv je imlek po meni. Jer neće od proizvođača malih da otkupljuje, nego traže recimo velike proizvođače. Prema tome ja nisam za to. Ja sam da svako može da hrani, da njegova supruga ne ide kod Kineza da radi za 30.000 i 40.000, već da radi kod sebe, da neguje decu i da ima i natalitet i da možda se živi od dve krave i višak može da preda, međutim imlek neće da kupi ako imaš malo mleka. Kad bi bio otkup i od malih proizvođača i bila cena fiksirana kao nekad, to bi bilo idealno i bilo bi mnogo više krava. Jedan od razloga što mnogi u poslednje vreme dižu ruke od mlečnog govedarstva u Srbiji je cena mleka. Šta o njoj misli gospodin Jovica? Ja sam uvek za onu cenu da ne bude velika razlika da skidaju kajmak oni otkupljivači, a da gube proizvođači. Ta cena ne sme da oscilira između prodavnice i proizvodnje. Ja kažem, treba zadržati neku realnu cenu da mogu da kupe svi i radnička klasa i svi ostali, ali da bude ne velika razlika između proizvodnje i prodaje. S obzirom na činjenicu da je za našim sagovornikom puno godina iskustva, upitali smo ga kako je bilo nekada baviti se ovim poslom. Pa onda nije bila proizvodnja ni velika, ali bila je neka cena koja je jako bila isplativa. I veliki broj ljudi je držalo krave u selu. Da li je držao jednu ili nije imao neki proizvođači sa recimo više od 10 grla. Ali je od toga moglo da se zbilja živi solidno. Međutim, došlo je do te oscilacije sa cenom i onda su ljudi počeli jednostavno da smanjuju i danas je došli na situaciju da seljaci kupuju mleko jer neće da drže kravu. Ko proda, više je ne kupi. Vremena su se definitivno promenila. Ostali su samo oni najistrajniji i oni koji zaista gaje jednu posebnu vezu s ovim načinom života, poput članova porodice Živković. Da nisam voleo, ne bi ostao i nikada nisam se zapošljavao. Znači, meni se to sviđa, svoj sam gazda i mogu od toga da živim. Prema tome, ja sam zadovoljan. Možda mladima to sada, danas ne odgovara, ali ja mislim da može da se živi. Uz realnost, recimo, realne cene, kako ratarstva, tako i stočarstva, onda može da se živi.
pošto se naša priča u Ćirikovcu polako privodi kraju, red je da saznamo šta su želje našeg domaćina. Nikada neću biti zadovoljna, želim stalno da se nešto uveća. Kako je kupovinom, povećanjem zemljišnog fonda, tako i normalno povećanje stočnog fonda. Tako da to je jedna uživacija, ugled i autoritet jednog čoveka kako je uspeo i u lošim vremenima i u dobrim vremenima da on može da opstane i da nastavi dalje da radi. A šta je sa naslednicima? Da li će oni nastaviti da rade sve ovo sa istim entuzijazmom? Pa sin, da, unuk može samo da pomaže, jer unuk je već se zaposlio i unuka prema tome samo može da pomogne, ali ne da kažem, uvek je spreman. Bitno da mlad zna gde se nalaze u njive i da ode sam. Većina njih i ne zna gde su u njive. Treba mu geometar. Našim domaćinima geometar ne treba. Svako zna svaku njivu, svako grlo, svaku voćku. I to je tajna njihovog uspeha. Četiri generacije na jednom ognjištu. Da, moguće je. I hvala vam Živkovići što ste nam to pokazali. Ostanite zdravi, složni i vredni, a mi ćemo nastaviti u godinama koje dolaze da pratimo vašu priču.